popularnost takmičenja Zvezde Granda raste iz godine u godinu. Ovo je zabeleženo nezapamćeno interesovanje. A ovoga puta ćemo upoznati neke od kandidata za buduću Zvezdu Granda. A evo ga prvi. Dođi, dođi k čikama. A mani se telefoniranja i reci nam da li ti je ovo prvi pokušaj. Ne, ovo mi je četvrti. Dobro, četvrta sreća. E, bako, je li veš bunog za audiciju? Ma svugde. Nikad neću ući. Ma bolje da pevaj. Tako se izbacuje negativna energija. Od podroba do tavana. A sada, da ga čujemo. Kada sada? Pa mislim, sramota me sad, sami sam. Šta te sramota? Nećeš da se skidaš, da? Idemo dalje da čujemo narednu srećnicu. Koji si broj dobila? 13. Sad pjevam. Ajde. Pjevaj da razbiješ baksu, za tata će... Šta će tata? Ja ću da se smijem. Možem, da hoću. Ovi uvek tada prolaze pored moje ulice. Pričaj mi nešto lepo, ja sam tebi... Veruj mi da si dobra, a da čujemo šta kažu tvoji najbliži. Sprema se od uvek i vrlo je talentovana, peva stalno, po čitav dan. A noću? Noću su Zvezde Grande. Saznali smo da se zove Milena, a prezime? Pa dobro, Jevtić, ali ne znam da li će to nešto da znači za sad. Jer da znači što da ne znači. Jel tako Vranjanac? Trenutno u Vranje... Oblačno vreme, temperatura se diže ni do okolo 15 stepeni, pada slab došt. Čekaj bre, malo smo mašili temu. Marija Egil je u drugom studiju. Ajmo da vidimo koga Vranjanci imaju za predstavnicu. Ćao! Ćao! Abe, pričaš li ti ili je tatko zadužen za to? Nećemo da dužim. Dobro, onda ćemo pitati mamu. E, mamče, kakva guli je ćerka? Samo mogu da kažu Olivera, kad se rodila, ona nije plakala, ona je pevala, da. Tačno. Lepo. A, kako vežbaš? Kako skidaš pesme? Ja uđem na Google i tamo nađem Zorica Brunslik. Volim kad mi priča o tebi, uđem i skinem pesmu. Lako, jednostavno. E, ne ulazi pesma u Vugla. Bez Googla. Kad mi pričaju o tebi. Odlično, ćerko. A ništa bez telefona i ukucanog Googla u njemu. Idemo dalje na prozivku. Sljedeći. Da ustajem. Ne moraš, prošla su ta vremena, finoć. Nego odmah nam zapevaj. A šta bi ti sad od mene još? Kad dadok sve što sam mogo... Bravo kralju! Sale će se oduševiti kad čuje. To je znači dečko borac u životu, u svemu, znači stvarno uzor, idol moje, ništa drugo reći. E, lepo je kad dobiješ ovakve komplemente. Da. A idemo dalje. Čime si došao? Molim? Čime si došao? Autobusem. Jesi li ti platio kartu? Priznaj da nisi. Nisam. Ja moram da pijem, da ublažim bol. O, kako je tužan ovaj život moj. A otkud vama, mlada damo, želja za prijavljivanje u Zvezde Granda? Kako to objašnjavaš? Kako objašnjavam? Pa mladost, ludost. Da, konstatovali smo da si mlada, luckasta, a ko te učio da pevaš? Pa samouka sam. Aha, samouka, na koji način vežbaš? Pa slušam po 500 puta jednu pesmu. Onda ajde čujemo kako to zvuči posle 500 slušanja. Kao da me nema tu, tonem sve do dna. I kao da mi nestaje tlo pod nogama. I kao da nije noć, san me ne hvata, ma dođi ovde sam. Otvori nam svoja vrata. I reci šta očekuješ dalje? Mi svaki nastup bude full, pa i u svakom smislu, u smislu stylinga. A mi napredujemo i lutamo do sljedećeg kandidata. Zalutali smo kovi s lutećom kamen. E sad, čisto sumnjam da ste zalutali, a? A sad ćemo čuti i zašto. Pre rano sam s tobom upoznao. A kako Seja peva? Ma ja pevam bolje od njega, samo ove godine puštam njega. Ko te je vukao za jezik? Aj sad ti zapevaj. Kada me pogledaš tim svojim očima. A dobro je, do duše bolje je za Laku noć, deco, a on za Zvezde Grande. A da vidimo ovako, da vidimo ono, ko još pjeva ove godine? Pjevam ono, imam ono, svoj mali bendić, tako radimo. A voli da peva? Od Senče do Beograda. Pregrio se.
Sad je pregrijan. Znači, zagrejan je za predaudiciju. Cepaj! Sam jedina, šake pune bisera. Ala gruva, bosanac ubija. Na mesto, a evo jednog poznatog. Ja sam bio sam 2011. Kako znaš? Odlična na memorija pamćenja i hard diska ona. A šta ti je Popović rekao prošli put? Šarac, ajde vidimo šta znaš, tako je rekao. I ništa, kad sam otpeo, rekao mi, imam te u kompjuter, rekao, ne znam šta to znači. Direktor, ja ga pitan, kaže on, ne sekiraj se ti ništa. Šarac, znaš li onu od Miroslava, kad sam jaho Šarca Ata? E, nećemo pevati Miroslava opet. Ajde, što nećeš? Kako ćemo se dogovoriti, ajmo nešto onda između. Da čujemo šta je to između. Ne diraj mi noći, bez njih ja ne mogu. Ne diraj mi vino, nek me opije. Svirat ćemo, pevat ćemo, veselit ćemo se na završnoj audiciji. Da, prvo da podelimo brojeve. I pravac Bina.